ne tako dobar u petoj seriji, ostaće na drugoj poziciji, evo startne liste u stazi 1, Melani Bostić, staza 2, Anastasija Miča. Izgleda da je dosta promenjena ova startna lista u odnosu na onu koju smo imali ranije. Dakle, Miča, Bostić, Bugarka Andonova, Salome Kora je favoritkinja. Ona bi trebalo trči u stazi 4, da. U stazi 5, glavna rivalka, izvanredna ove zime, Farzane Fasihi. Elena Miteva u petoj, šeste, Andreja Sremac i u sedmoj stazi, u osmoj stazi, pardon, Ajla Reis-Begović. Dakle, Anastasija Miča ima samo 17 godina, atletičarka Vojvodine iz Novog Sada, lično rekao 7,90. Ove zime, Nikola Londonova, 21-godišnja preponašica pre svega, 7,54 njen lični rekord ove zime. Salome Kora je trčala 7,25, osvajala je zlata na univerzijadi u štafetama sa švajcarskom Farzane Fasihi. Ona trenira već drugu zimu za redom u Beogradu, njen trener je Stanoje Burlić, takmičarka Baka, prethodno se do ove godine takmičila za Partizan 1945. Tu su još, dakle, Elena Miteva, zatim Andreja Sremac, koja je bila treća na senjorskom prvenstvu države, koja ima samo 17 godina, dvostruka uzastopna vicešampionka Srbije u juniorskoj konkurenciji, Ajla Reis-Begović iz Bosne i Hercegovine u osmoj stazi, prvakinja te države sa 7,86 u Z3 pre 15-ak dana. Dakle, gledamo staze 4 i 5. Salome Kora i Fasihi Farzane. Tri najbolje iz svake od dve trke plus dve po rezultatu idu u finale. Njih dve koje smo očekivali, Kora i Farzane lagano, a u finale će direktno i Nikola Andonova. Salome Kora je bila četvrta na evropskom prvenstvu 2018. i na svetskom prvenstvu 2019. sa švajcarskom štafetom. Nju trenira Goran Obradović, ako se ne varam, radi sa njom. Zbog toga je celu zimu ovde u Beogradu, ima i dobre uslove. Jeste, Goran Obradović, koji je nažalost zbog zdravstvenih razloga neće biti danas da pomogne Ivanu, ali će biti tu Željko Obradović, trener Lazara Anića. Potvrda, dakle, Kora, Farzane i Andonova. Elena Miteva će morati da sačeka da po rezultatu eventualno prođe